A, pozdravljam. A dobro, daj kroz buče. Pozdravljam, okej. A što je najjače i muđe strima? Evo ga za... Gdje ste pičke podgoričke? Daš, da muđe strima, gledaj, bako, daš. Ude, gleda. Zamisli, a da, e, a? Zamisli jebote raj danas. Normal. Zamisli ljudi jebote raj danas. Primamo kreti, ljede. Normal. Normal. Tvoje ribe sam gotivan, a... I po ovom čekom ne... Čašća moj. Čašća moj. Normal. Normal, da ako te provali, ideš na delom. E neka provali, provajde moj. Sve za kumovi broda. Normal. Koliko vani da smo u bootcampu, nentis. Da dobro, jesu mi tijek normal. Ja ću pa se mi budo. Da se ubijem. To, Jingle Bells. Samo UMP ovdje, što je ovo danas? Ti si našao UMP, ja kurac. Broj 3 sam ja. Braku. Slušajte, ovo jebote. Ja ništa nemam. Ja me gojem pe. Oči kada ja strima. Aaaa, kume, kume lik. AKM, AKM ima. Sjem, tu se makere. Ovo je Ogi. Marak, marak, marak. Jeste, jeste, ja sam. Pazi. Pazi, pazi, lik, pare tebe, pare. Bravo. Okay. U pičku da glutam. Ne prime. Da se metaka ima. Da se imate kilova? Ludo. A ubio noga, to mi malo nije jasno. Ja bez neki. Doka. Bro. Još idu. Još idu. Ne, pored, pored, pored nas, pored. Kako me ubio, pored njega je bio! Ajte mi pičku, jebem. Jebem pičku. Prašaj ga. Je li moguće? Ne, ne, ne. Je li moguće? Orean. Mrš. Aj, izlazite. Mrš. Ne! Ajde, pali kure, šre. Imamo preko dure kota. Maš, jesi vidio šta ih je sličelo jebote? Koliko mi je koraka na mapu prikazivalo, mrš. Možeš, Vasilije Raspopoviću? Samo uđi u PUBG. Nikad gore iz gladi je, Benč. Imam stiki igra. VTP, nikad smo bili, ja, ajde pali i mrš. Tomić, joj, bil me za materevi. Ajde, redi. Ti redno. Aj, redno. Ako zna Nikola kako će s nama, će li stiki neko? Ja Nikola ne može da priča. A će je Nikola? Čekaj, mojno, da no. Kuće. Pozdrav. Trima Nikola, debilo ljudi. Što je? Te, pederčino jebe. Jel on kući? Yes. Ne možemo preko Discorda da pričamo, ne znam kog čega. Vasilije, ja ću tu Meksija. Možeš, možeš. Vasilije, razpuviš. Koliko imate friendova? O, dva. Jer, ajde se. Ajde, ko ti ne prendova. O, dva. Yes. Nikola, streamaš i ti, brat. Ne streama, laže, jedan vidio se na YouTube sad. Ajde se, svi radi krme, ne mogu se tu razhiješiti. Radi i streama. Streama, streama. Ovo debili kuku.
Welcome to PUBG Mobile. Welcome to PUBG Mobile. Иди на YouTube. Не иди, брат, я приеду к Барбу. Нормально. What the fuck, it's barely BFF, I should probably murder a show, brat, the Colky City Garage. Умара! Stay! Pozdravljam ljudi, izvinite što smo bili neaktivni. To smo sa ovim pitanjima. Alo, debili ste na briđade. To smo sa ovim pitanjima. Alo, vasu. Ne. Ganci, mi smo ovdje stranci. Ganci, ganci, mi smo ovdje stranci. Idem, let's go. Let's go. Let's go. Idemo u vilu, da ti pokažemo svilu. Ja sam ali mesožder. Ava svi, ljudi, aj, svi sad pišite, ja sam mali paradajz i živim u bašti. Što se daješ krmačovu? Samo da se znam, u kraju se vari sam. To je iz deveti. Normal. Normal. A dobro, ovaj debil sve mora reći. Normal, to je iz deveti. Normal. Opet ih ima IHH. Be mater. Ajde, pali, mreš. Brate, koliki si garaš? WTF, da kad su bili BFF. Stiga ti viš? Drži. Ajde, vas je. O, šta je ovo? Šta je ovo više? Šta je ovo? Tako je pro Srbije, tako je to. Ajde, ostavite like, neće vam upasti prst. Tako je bre. Što je sad ovaj disconnected, jebeno. Aj, dog jebot ulazi. Aogi, što ne igraš, ulazi jebote. I na ser. Dobro večer, kom? Ajmo, real the car ulazi. Ovdje je zma prozir mija. Majstore machine gun. Gledam. A nemoj mi igrati, ja da ti te ruke ne ukine. Gledam da ne možeš da pričaš. Ja. Začar.
taj, pošto mi je ovo novo lijepo. Iš još što hoćemo. Diamond button. Dobro večer, debilna. Če, da mi još neko bi tu. Evo, da vidimo će li neko ući. No, vidi ovo. Ko bi što da komuniciram što je ovdje, a ne. Ajme, igra me ti dvuča. Eko da igra, ne igram sada, čeo. Imao nešto, tucam tebe, tucam. Ja imam nešto, ali nemam nešto, ali imam tebe dok nemam nešto. Odah u vodu, ej čao. Odah da se kupam. Bomba! Vidje ogađe otpliva vam. Vidje jedan već otpliva to dalje od mene. Čak da skinem. Taking off soon. Be prepared. Sad sam gol, sad sam bot, ej. Kupam se u moru, a možda i u kadu. Iđemo u vila, iđemo. Eno ti iđe u likovi s one strane. Iđu ti likovi, paz. Iđu ti likovi s boka. Ako me čuješ, brate, nemoj da idemo unutra u vilu, ne vidi ako kući cone po lutama. Ovi će se pobijajte, dođemo samo i tako. Okili, dokili. Da znak idem na svu odeću. Pa sad se me skinu. Umora se mi bače, neko on tamo. Mnogo lano za to. A dobro. Ledno, nazeb će mi dupe, ali... Ne, ja sam promijenio mini demo na vilu. Ovo da slika. Ah, fuck. Ne! Čak nećemo ni stići na mjesto. Kakav bot je, bot. Kako sam loše sletio, je li kršteno? Ja mislim ovdje... Ovdje možda se nađe flare gun. Pometok se jebote, pometok se. Daj mi da uđem u kuću da sugrijem jedan. Preskoči neko. Daj mi ovaj WC da uđem da se ugrijem, sad se tresem, uff. Aaaa, uđi ja tamo, aaa, sad već to klik. Nije, zvoniš. Aaaa. 53. Četvrta kuća, ništa nema. Stari, brate. Gdje su liko? E? Ma, rokam bez veze. I got supplies. I got supplies. Neću to gonuti. Imam ja moj sačmaru. Ljudi, bit ću ja fuka da znate. Molim te. Moram da ubacim drug. Ne.
E ovdje se neko pucao. Nije ni blizu, ni daleko. Napred, nazad, gore su. Da je seri za sekundu, bi se zapio. Ajde, Riđo, ljubi te, brat, idi pomarami. Jesi mi to prehladio na ovu mapu? Jesi mi prehladio to? E kako ne umri ti? Glow, pam! Ti obeleži neko... Ti li imaš dvocevku na seriji? Imaš li barem UMP? Treba ti kalašniko. Oči... Ej, kalašniko! Neću, hoću dvocevku. I got supplies! Ne kuće me kod ti kod. Ne čudi imaš kod ti igricu oduzela na akaunt ili izbrisala šta već. Što? Jel strimaš, brate, bare? Fuck me, fuck me, fuck! Jeri, jebete. Niko bi se ovde, mrtvima. Dobar. A da te ne ubio. Pa. Mislim, naravno. Kako ko, gdje su gubili, brate, špusti svojih zatvara. Kupio mi. I got supplies. On, ja imam šesti pleć. Mali, gdje ne prijatelj. Imam pesmu, imam pesmu, imam, imam. Ljudi, jeste li znali da sam prehladio na ovu? U sredu, nema ko sad da mi igramo. Jesi li... Hoće Skarel, brate. A jesam, brate, prehladio sam se baš pred rođendan. Kad te vidim, dobija bro, nema gdje da ga svidi. Baš pred rođi se te hladim. E, koliko lepo. Vrtička ti na turuna. Ma ti uglavu. Ja botu. Kad biješ... A, rođendan mi je, brate, ovog, 26. Ja sam ti 5 dana pre novu godinu. Nešto najbolje na svetu. Prvo što dobijem pare i za rođendan i sve, pa poslije za novu godinu. Imam nešto da ti... Napravim povodom rođendana. Da li će ova partija da bude dugačka? Da li moguće da su sve napravili da botovi lutaju? Nećeš ti meni zone? Ja nešto u lajne pričam, vidim, piše ili pošto. Tajno. Brate, ne znam ja to da ti prevedem na moj jezik. Misliš sanjo? Nega, sad ajmo svi koji glas podelite live, lajkujte, što ne upali zvučnik, ne mogu zvučnik. Pičku, matri, ne boli, slibaj ga odavde. Ne, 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 ti je boma. Samo kad dođe.
Sedi! Ne, ne. Ti si profesionalac, ti ćeš na njih, be. Onda ću da isključim čat. Gdje su? Gore na brdu oko 70, ne mogu da ti pokažem, spušta se dole. Trebalo bi da se spustio već. Eno ga pička penje. Šta ti gan znači, majku ti jebele. Enemies ahead. Odujem pesi, uspada mi pobegnu svojem pesa su vežbu, ne može ni Amerika da mi priđe. Moram idem do sobe, fuck, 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 fuck. Nema Milane da rašaš jebote koni. Da mi punjar, da mi punjar. Priključimo telefon. Dobro, rašaš sam, jebote. Priđi, ja ga zajebavam, ja ga zajebavam, priđi. Kako lako. Smo ga zajebali, dobro, majke, mu ga spalim. Aj, aj. I ono da se nisi usudila da dođeš pre nego što jedem po moja lepa policijska kola. Jel ubi ti nekog, bre? Da sad trenutno. A, pa znam da ti lagu jer snimaš. Jebem ti mikrofona, pojačaj mikrofon, ne igrit ću mi pojačaj. Ljudi, da znate, ovo je poslednji game live, jer mnogo mi ne mogu da igram. Eba ti ova igra sa zelena. Jebem te pijano govame. Samo pijan mogu. Da te ubijem. Prepade me. Ne na policiju, budi dobar. Budi dobar da ne budeš model. A evo gdje ćemo. Gdje će da idemo, ajde obeležaj, ćeš tamo gdje sam jasno. Sućem, ajde. Samo pijem mogu, da, nađem, da te tucam, da te pijem uđu. E, Luđe, ja možda sutra neću idem u školu, da znaš, nego ide sam na stanu. Možda ja sutra neću idem u školu. Pa ću pokušavam da se još više razbolim. Mislim, neću, treba rođen nam jebati. To kako mi se namest. Kako se parkiram, vidi se da ću položim za sekundu. Stigli smo, brate, ovo je destinacija. Ima mrtvi bega i odavde, ovo nije da ste mrtvi. Ma ja ga... Ne volim ja što. Mislim, ne volim igra više kod njega kasta. Ja volim, on je dobro. Da, dos. Ja više napadljam lik. Meni je, brate, on predobar lik. Pa ne znam, brate, meni je previše napadljam, ima kurče neka. Navrlju, nije si na Instagram, ona je Audi neki. Jebati, šta boli me patka što ti voziš kola, ne znam, 30.000 eura, ja što si vozim kola 7.000 eura.
Ovo smeće skupo. A uzeli mi je uzeli. Zakasnio si. Fi kako mi je uzeli. Ej, imaš ovo. Gdje ste? Jebi ga, takva mi država. Još malo govna će da se kradu. Evo vamo da lupamo. Ako si našao, sada pustaš bogat. I got surprise. Motherfucker. Gde je? I got surprise. Kod nas ima, pa se otak. Ali opet su najavili da sutra ima da pada, jes. Pazit će se poljubi zid. Da kažem, uzmemo ovo. Tu pičko jebe, mrš. Ja nemam bombu kako bi na jebu bogeli. Jako se nemam ni heal, s čime se healam. Kad s govno mogu da se healam, na kodu da nagim. Rastavljam u rupe. Bože kako bolestno. Imaš li ti heal? E, hvala ti, ček da ti vrati. Ja sam da im samo ali koliko imaš heal. Pičko jedno. Ja mi se mi živcira, Boga mi ima da te ubijem tebe, nego ne prijatelja. Ne dovati neku bombu u kriru. To li da ga bacaš bro? Ej, da mu ti jebe na tebi bro. A, ukrade mi ga. Neću da ti dam kill, neću da ti dam. Neću. Puš kurje. Make. Ja, puš kurje. Ne, voli vatra među nama. Ko bi rekao da si ti toliko ljudi? I doni kolipičku matru jeba te muža. Kome će jebe sve? Gori vatra među nama i... Bratru! Zašto ja ne mogu da kucam to njedo? Možda nemaš ovaj... Jete kanal. Ja baću tu usta, ne da Bog samo da me još iznerviraš. Neću da te podignem, ću to stavim da crkneš. Hvala gdje. Ure, tričte idem. Kad luda bacim smog, to će mi bude potrebno. Nije level 3, dobro. Kar. Smak. Pomokaj ga! Evo ti smog. Baci smog prvo. Dođi sad. Dođi, ljubite brat. O, hvala brate. Čim ja dignu šedma, samo da se hilam, pa da mu jebe mater ja u pičku. Pa to se zna. Jebem ti sve, jebem ti dva puta skopi kod ti izmisli.
Onda znaš, tebi nisam još oprostio. Pazi te bomba moja na noga, ne znam još sam je bacio. Gore noka, noka mi je jedan, jedan je noka. Raš, raš, raš. Kurac, mamu vam jebem ja Belorusku, puh, tako je me. Osmica skolku na karčinu, noka me ko pička, mislim ništa bolje u životu nisam ima. Vidim ga, dođi. Možeš li? Dođi sam. Evo me. Je kad Milan uzme karpa, mora da ga ubio. Jebem ti mater s bombom. Gde je majku mu jebem? Jebem ti sve on iza nas. Ljudi, to je to što se tiče live-a, nadam se da ste uživali, obavezno bacite like, share i subscribe. Jeste, smo super. Pozdrav.